Na putu između Stare i Nove Pazove desila se lakša saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovala 4 putnička automobila. Na svu sreću nema teže povređenih osoba. Policija trenutno vrši uviđaj nakon čega će se saznati šta je tačno uzrok ove saobraćajne nesreće. Kako nezvanično saznajemo, glavni uzrok je naglo kočenje i pre svega malo odstojanje između vozila.